Prije neki dan si me pitala postoji li netko drugi. Onda nisi sačekala da odgovorim, nego si me samo prekinula. Zašto? Zato što sam shvatila da mi je pitanje glupo i da sigurno nemaš nikog i da su to samo neke brije u mojoj glavi. Znači, sumnjala si, onda si zaključila da nema razloga za sumnju. Znaš kako je to sa ženama? Čim muž traži razvod, odmah pomisla da ima ljubavnicu. Znači, nije bilo ništa konkretno. Na što misliš? Pa, mislim na to, jesi li mislila na neko konkretno ili tako općenito? Ne, nisam sumnjala na neko konkretno. Stvarno, tako općenito. Neki ženski instinkt. Dakle, tebe je po prvi put prevario tvoj ženski instinkt.